Najjača stvar kad me pitaju ljudi koliko podižem lupa na benchu, ono što ne kažem, ja ne radim bench. Ja nisam obično bench radio 2017. Postoji mnogo drugih boljih varijacija. Ja kad sam krenuo trenirati, imao sam 15 godina, 1,90 m i 53 kg, mislim. Nikad nisam vidio ovu dubinu propadanja. Kao, nikad. Ovo vam ne savjetujem da probate, kao... Dakle, svaka od vežbi, svega što ja radim je više desetina, stotina puta razmišljena. Jednog dana će da nastane neki problem. Ovako, to minimizujem. Zato mene sve boli. Sa kompletnim pokretom mi prođemo kroz cijelo mišić, dakle, hipertrofija je kompletnija. Samim tim svako ponavljanje vredi kao recimo 2 ili 3 polovična ponavljanja. To je broj jedan razlog zašto većina ljudi ne napreduje, zašto imamo probleme, jeste zato što ne implementuje deloadove. Jer mi moramo da se odmorimo od treninga i da mu damo više vremena da se odmori. Za autofagiju kao dijetu, kao način ishrane nikakva Nobelova nagrada nije dodeljena. Ona je dodeljena isključivo za pronalazak autofagije kao biološkog procesa. Ona pomaganja, forsirani repovi su taka budalaština. Da, ali on je na hemiji. Znaš, i kao izgubljena bitka. Odmah će to da kažu, ali eto, baš me zanima da čujem da vidim s obzirom da sam ja čitao naučne istraživanja preko što su oni naučili da čitaju. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Čim krećem sa bajsa, znači da ne treniram sam, a danas nam je gost opet samo sada u teretani, Jovan, Nutrilogika. Slušali ste ga kao nutricionistu, a da vidite da ipak i trener. Dobrodošao, brate. Ćao svima. On će svako voditi trening, ja pratim. Zašto bajs, brate? Jel uvek radiš bajs? Uvek, pazi, radim bajs iz razloga, ne sada da kažemo da je ovo nešto specifično, specijalno. Razlog broj 1 je da se zagrejem. S obzirom da podići telesnu temperaturu je veoma bitno s aspekta, da kažemo, funkcionisanja organizma i svega. Jer jednostavno, kao i sa kolima, da bismo mi mogli da optimalno rad automobile imamo, moramo da imamo i određenu temperaturu. Isto važi i za telo. Dakle, poenta kardija jeste da mi na neki laganiji način, bez nekog pretjeranog opterećivanja i zamaranja tela, znači ja bukvalno nisam ni upalio bajs, okrećem samo pedale, čisto da podignem blago temperaturu, 5 do 10, 15 minuta, zavisi koliko osjetim da je potrebno. To je dakle prvi razlog. A drugi razlog jeste da se mentalno pripremim za trening. Gledam da uvek bude isti ovaj, da kažemo, bajs, neki od ovih bajseva i da bude otprilike neko slično vreme i gledam uvek da bude neko slično piće. Evo, znači nebitno, ovo je totalno nešto, niti ima nešto kofeina, niti ima šećera. Poenta je samo da me mentalno pripremi. Jer kad mi organizujemo stvari da imamo specifičnu sekvencu, kao na primjer isti vid kardija, slično piće, slične neke stvari, na primjer obično stavim slušalice, ali sad logično nemam. Na taj neki način mogu, bez obzira kako se osjećam, uvek mogu da uđem u zonu. Dakle, nebitno je da li sam spavao 5 sati, 8 sati, da li sam došao ujutru, da li sam došao uveče, da li sam umoran, odmoran, ja uvek mogu da uđem u zonu. To jest, jako je bitna stavka da se mi pripremimo i da imamo neku svoju rutinu, jer mi sa rutinom govorimo o telu da je sada vreme za trening. Dakle, ja sam svom telu, tako što sam došao ovde, sedim ovde i pijem ovo, govorim da ćemo mi sada da idemo da treniramo. Da, ti si u stvari ekstreman primer rutine. Ono kao što je dobro u smislu, jer i ono što gledamo kroz kanal je da ljudi hvataju male stvari, da ne kreću sad, da ne misle, jer to je sad doživljaj koji teletabisi mogu da imaju. Jeste, vidi ga ovaj debil, sad on kao ja moram 10 minuta isto piće, ono ne, kao ne moraš, ali moraš da napišeš neku sopstvenu rutinu od nečega da kreneš. Jer kada pričamo, na primjer, o kretanju vežbanja i kad bi nekom rekao, na primjer, kao starijoj osobi, kreni da šetaš 20 minuta svaki drugi dan. Pa da, ali kao to je početak, znaš, mislim ono, ne, nego kreni da trčiš polumaraton vikendom, znaš, mislim, šta je održivo i šta će nas dovesti do boljeg stanja? Pa verovatno ovo prvo, znači da se podiže kroz vreme. Sad ti si u ovome koliko godina? 20 godina. Skoro. I ti si izgradio u suštini, da kažemo za tebe, savršenu rutinu koja je za tebe. Ali kao postoji razlog zašto si ti faktički uradio sve te stvari. Tako da ćemo trenirati njegov trening i pratim sve, u suštini da možete da vidite stvari kako to izgleda na ovom nivou. U suštini danas ćemo po pitanju treninga raditi, dakle, gornji deo tela, biće upper, radimo, dakle, ceo gornji deo tela sa fokusom na leđa. Dakle, prve dve vežbe će nam biti leđa. Počnemo sa nekim, da kažemo, vertikalnim vučenjem, to je verovatno s gibovima, vidjet ćemo to još. Sljedeće će biti horizontalno vučenje, to je neka, da kažemo, varijanta
veslanja. Radit ćemo jednoručno na kablu, zato što mislim da je to zaista, mislim ja lično radim tu vežbu i mislim da jako malo ljudi govori o toj vežbi, generalno jako dobro pogađa leđa. Treća vežba će nam biti neki push, pre svega za grudi, bit će kosi, verovatno na Smithu, iz razloga što većini ljudi fali ovaj gornji deo grudi, tako da mislim da će biti dosta korisno. Četvrta vežba će nam biti neka varijanta propadanja, opet da bismo pogodili jedan deo grudi, pogodili prednje rame i da bismo triceps značajnije pogodili. Peta vežba će nam biti srednje rame, dakle neka varijanta letenja, to ćemo još da vidimo. Šesta vežba će nam biti triceps, čisto da bismo imali izolaciju. I posljednja sedma će biti izolacija za biceps i sa tim smo mi kompletno pogodili, dakle, celo telo, ceo gornji deo tela, dakle, sa fokusom na leđima. Zato radimo prve dve vežbe leđa i onda sve ovo drugo, da kažemo. Tako da ovaj bi se split najbolje mogao da uklopi kada govorimo o, recimo, 4 treninga nedeljno, da imamo donji deo tela, pa gornji deo tela, pa odmor, pa donji, pa gornji, gde bih, recimo, gornji deo tela podelio na ceo gornji deo, fokus recimo na push, gde su prve dve vežbe za grudi, i pull, gde su prve dve vežbe za leđa, da kažem. A kako bi odvojio donji deo? Bi išao na prednji zadnji lanac ili bi radio cijele noge i gluteus kao oba dana? Odvojio bih. Znači, jedan dan bi bio više fokus na kvadriceps, drugi, da kažem, na posterior chain glute, zadnju ložu. Da, to. A kako ti treniraš? Kako izgleda tvoj trening split? Inače, kao... Moj split, ja treniram 6 puta nedeljno. Ne sad zato što je nešto specijalno optimalno, već iz razloga što mene lično odgovara. Volim da treniram i... Da bi mentalno ostao zdrav. Da, bukvalno, to je to. Mentalno, kao što smo onda pričali, sećaš se, meni mnogo znači mentalno s aspekta psihe da treniram, jednostavno volim da treniram i makoliko god se loše osjećao, loše spavao ili kad dođem u uradim trening kakav god bio, ja se osjećam bolje i to je neki, da kažemo, razlog zašto treniram 6 puta nedeljno. Moja neka raspodela, da kažemo, kada treniram 6 puta nedeljno, opet zavisi od faze, da li sam suficitu, deficitu kalorija, da li je neka specijalizacija treninga u pitanju, ali trenutno treniram ovako, dakle, ponedeljak je gornji deo tela, fokus na push, da kažemo, ali taj trening odradim nešto i za ramena i nešto, da kažemo, za ruke. Drugi trening utorak je donji deo tela, fokus na zadnju ložu. Kao što smo rekli, dakle, opet su prve vežbe zadnje lože, pa posle kvadriceps. Sreda, treći dan, je gornji deo tela, pull fokus. Opet tu odradim malo nešto za ramena i malo nešto za ruke. Četvrtak je opet push. Gornji deo, to je fokus push. Petak je onda donji deo tela, quadriceps fokus. I subota je opet pull. Znači, u suštini to je push, legs, pull, push, legs, pull. Da, zahtevno. Mislim da se radi kako treba, da. Ali, znaš kako, možda za ljudi koji vole da treniraju tako 5 puta nedeljno, možda najbolji split koji se meni pokazao kad sam testirao je bio push, pull, legs, upper, lower. U smislu ultra zahtevno, to sad pričam s ljudima, voli da trenira, ima iskustvo u teretani i hoće da svaki trening bude onako na nekom maksimumu, da ga iscrpi. Rekao bi da je to možda najzahtevniji kao split. Mislim, ovo tvoje, naravno, 6 puta. Mislim da 6 puta, osim neke mentalne stabilizacije, nema potrebe da se ide u teretanu. Ne, naravno. Da je 5 neki kao maksima, da je možda 4 čak optimum, ako je posluženo sve ostalo. Ali ovo bi gledao kao najintenzivniji split koji bi neko mogao da radi u teretani, to push, pull, legs, upper, lower. Ako se posluži kako treba. Tako je, slažem se potpuno. Također, bitno je da napomenem da ljudi sad ne misle da moraju 6 puta nedeljno treniraju. Ovo je, dakle, specifično split koji ja koristim, za mene lično, meni odgovara. Ali za 99% ljudi 4 do maksimalno 5 treninga nedeljno i više nego optimalno. Dakle, 6 treninga bi bilo jedino optimalno za nekog ko je napredni vežbač. Dakle, ja imam sad 17, skoro, da kažemo 20 godina iskustva u aktivnom treniranju bez ikakvih pauza i svega, tako da ja jesam ta kategorija, ali opet ja bih lepo napredovao sa 5 treninga nedeljno, ali ja volim da bude 6, jer nekako mnogo mi je lakše kad je takva organizacija i sve, i opet prija mi da svaki dan treniram. Da, znaš kako, mislim da ljudi podcenjuju ono što smo pričali kao s početka, kada neko ko ne vežba, kada bi ubacio, ali u kontinuitetu 2 puta nedeljno full body, vidio bi enormnu promenu, kao u osjećaju, Apsolutno. a da ne pričamo posle 3, 4, 5, ali kao
to da se posloži, u stvari nešto da bude održivo, da se krene bukvalno od 2 puta nedeljno i da se dođe možda do 4, a nekad i neko nek ostane na 2 i to je okej. Neuporedivo je bolje nego 0, samo što je bitno da bude dobro posloženo. To je to. Apsolutno, slažem se s tobom. Najbolji trening, dakle najoptimalniji trening je onaj koji realno možemo da izvedemo. Šta to znači? Ako neko realno može da stigne 2 ili 3 puta nedeljno u teretanu, a to je njegov najrealniji split. Ne možemo mi da očekujemo od osobe koja može maksimalno 3 puta da stigne, da mi njemu očekujemo da trenira 4 ili 5 puta. To je suludo. Dakle, i sa 2 treninga nedeljno može ozbiljan napredak da se napravi. 3 treninga još bolje, 4 je da kažemo neki optimum. Tako da, što se mene tiče, hoćemo trenirom? Ajde, evo 10 minuta. Ajde, to je to, dobri smo. Da ne pretera. Samo se zagrijem. Moje zagrevanje je ono. Da, vrate, ali nisam ja ništa bolje, vidio si šta ja uradim za zagrevanje. Malo samo provrtim ove stare zglobove. A znaš šta, dobro je to što si ti zadržao, kao taj moment rutine. Mislim, kao meni je to svaka čast, jer dolazak u teretanu nekako kad toliko godina traje, meni je sada ono, ja dođem u teretanu, bukvalno, brate, presvučem se i krenem i radim. I to je to. Nebitno da li radio čučanj, da li radio zgibove, bench, ovo, ono, nekako izgubio sam taj moment rutine odlaska u teretanu. Tu se vjerovatno ono čak i, nemo kažem da se odrađuje, ali kao bitnije mi da se pojavim nego kao, sad to menjam, kao znaš, pokušam da vratim taj kao fokus koji sam imao u teretani, jer kao da sam ušao kao sistem onoga odrađivanja treninga, bez nekog pretjeranog forsiranja, jer znam da kao ne želim sad da ne znam, pravim ne znam kakve mišiće, s druge strane bitno mi da održavam snagu i onda kao čovjek se, to održavanje je po meni nepostojeće, ne samo u teretani, nego bilo gde, jer u nekom trenutku mora padne, znaš kao, mora da padne, kao to, jer kao ti kao šatru održavaš i onda više radiš na osjećaj, a osjećaj te uvek muče da radiš slabije i ti onda uđeš u začarani krug gde kao, jebate slabiji sam 30%, a nisi slabiji 30% odjednom, nego je to proces koji traje. Evo, na primjer, sada sam krenuo u stvari da vraćam taj moj pristup treningu, da znam ono kao, bolje da dođem i 3 ili 4 puta, 3 idealno, ali da dam kao sve od sebe i da to svaki put da krene da ga vraćam na gore i onda da probam da probijam naravno koliko je moguće u skladu sa mnom, znaš. Jer, na primjer, taj svoj pristup je daleko bolji, ali ja mislim da je jako teško zadržati tako dugi niz, kao vremenski, kao godina, u stvari 17 godina, ti imaš ono kada kažeš istu želju odlaska u teretanu kao što si imao pre 15 godina. Ja sećam kad sam dolazio kao klinac, meni teretana bila ono, spremam se, koji na ragbi, znaš ono kao euforija, ono kao trening, razume, znaš ono, a sad mi je kao ono, došao sam i trenirao sam idem. Slažem se s tobom potpuno, to je jako bitna stavka, ako trening dođe do toga, da tebi to bude više onako kao samo određivanje i nešto, jer ti opet dolaziš tu na neki osjećaj bez neke velike strukture, mentalne organizacije i fokusa svega, to će vremenom uvek ići na dole. I upravo zato imam ove sisteme koje sam podesio, celu tu da kažemo rutinu, imam stalno organizovano koje tačno znam svaki dan šta ću da radim, koju vežbu, koliko serija, otprilike sve imam dakle organizovano, sve je posloženo i na taj način ja tačno mogu da uvek uđem u zonu to što treba. A opet s druge strane možda sam ja neki freak jer kod mene nije nikad otpala ta volja i želja i ljubav. Mislim, dešava mi se naravno da nekad nisam toliko motivisan da dođem da istreniram i sve, ali je i dalje tu ista ljubav. Ne bih ja napravio neku razliku između moje neke volje za treningom pre 10 godina i sada. To je otprilike tu identično, dakle, možda sam tada bio malo gladniji po pitanju izgradnje mišićne mase ili ispuštanja masnih nasaga da bi izgledao možda bolje, ali ta ljubav prema treningu je gotovo identična. Mislim da se tu gotovo ništa nije promenilo. Da, fanatizam. Bukvalno je fanatizam. Ček se prvo zagrejemo, počinjemo sa zgibovima i to. Koliko radimo? 2 radne serije? Može, ajde 2. 2, 3, kako se budemo osjećali, znaš, mislim, kažem ti. Šta kažeš, tako se osjećaš. Meni bi bilo okej da uradim 3, s obzirom da sam ja ove nedelje malo drugačiji sa treningom i to. Ajde, 3. Ali u suštini ovo je samo prvo sad zagrevanje, moram jedno prvo ponavljanje da uradim i to. Znaš, ali opet ono, u suštini je poenta samo da osjetim prvo da li je to okej, malo da se mišići nameste i to. Ti slobodno ako hoćeš, ti ako hoćeš odradim zagrevanje pa onda full seriju. Radit ću ovo isto što i ti, bret. Mislim, kažeš ti, ja uvek uradim po jedno, da kažemo, ponavljanje prvo. Eto ga. Prvo serija. Znaš kako? Bitna stavka da napomenem jeste da ne treba svako ovako kao mi
mi smo iskusni vežbači, nama u suštini ne treba neko ekstenzivno zagrevanje i to. Nama je tehnika već, što bi se reklo, podešena. Meni često treba jedna do maksimalno 2 radne serije za prvu vežbu da bih ja ušao u zonu. Jer često ja psihički sa samim dolaskom ovde i ja već znam šta ću da radim. Znam da ću radim zgibove, meni se već na neki način telo i pripremi za to. Znaš, mi se zvuči suludo sa kao priča neki pseudoscience, ali ja sam već pripremljen na neki način. Znaš, i onda mi ni ne treba nešto previše zagrevanje i to. Dovoljno mi samo malo zagne zglobove i to. Uvijek prva serija bude onako malo teža i to, ali već nakon u drugoj radnoj seriji sam je dosta bolje. Tako da, krećemo već sa prvom radnom serijom. Ti se lik što uđe u teretanu, stavi 180 kg na bench i legne. Da, nisam baš zata, ali to je to. To, ovo bi bio neki tehnički otkaz. Da. Sve preko ovog mislim da ne bih mogao da uradim do kraja. A radiš full pokret uvek, ceo, Uvek. zadržavanje gore sekund. Uvek, jer šta je meni cilj da kažem, meni je cilj hipertrofija, a i generalno, osim ne znam ja powerliftinga, gde je cilj pomeriti od tačke A do tačke B, za specifično kažemo vežbe za bench, čuče mrtvo i to, ali sve druge vežbe treba se raditi sa punim pokretom dokle god mi možemo, dokle god imamo mobilnost, jer razlog broj 1, hipertrofija je mnogo veća. Drugo, dobijamo, zadržavamo mobilnost zglobova, istegljivost. Teško je pričati. Mislio si da je lako u stvari snimati. Ne. I treća stavka, vidiš, ne radi mi ni mozak, krv beže iz mozga. Jednostavno, mnogo je punija, mnogo je, kako se zove, bezbednije. Jer prvo, radimo sa manjom kilažom. Drugo, imamo kompletan pokret, da nemamo nikakva seckanja i sve kontrolisano. I treće, se setim trećeg. Ali poenta je jednostavno da dobijemo najviše sa najmanje uloženo, da kažemo. Ovo je, da kažemo, najbolja investicija. Za ono uloženo najviše dobijamo. Zato što sa kompletnim pokretom mi prođemo kroz cijelo mišić, dakle, hipertrofija je kompletnija. Samim tim svako ponavljanje vredi kao recimo 2 ili 3 polovična ponavljanja. I opet je bitna stavka, ne znamo kao klovnovi da radimo ono, znaš, da se cimamo, ne znam ni ja. Tako da... Da, to je ono kao razlika u stvari, kad ja gledam kroz sport, nekako ja sam, mislim i pristup, moj ulazak u teretanu je bio, brate, ne mu kažem o ruk, ali kao da, postoji kao kako to treba da izgleda, ali ja sam jako brzo, znaš, naprimjer na zgibove krenuo da stavljam kilažu i da ono, kao i sve snage gore, ono, kao u stvari više rad na snazi koja posljedica toga je naravno i hipertrofija kao, ali da li je moglo pametnije, da li većina ljudi treba da trenira pametnije, naravno, znaš, ono kao, ali je, naprimjer, tvoje iskustvo napravi da to bude idealno dozirano. Zato ja, naprimjer, ono kad slušam klince koji idu, ovo tvoje u suštini science-based, mislim kao ono realno gledano, ali oni neki kao praktični science-based. I to je jako teško postići i preneti ljudima ako nemamo veliko iskustvo iz teretana. Tako je. Znaš, i onda kada klinac priča o science-based-u, ja nisam pristalica toga u ekstremu kako danas predstavljaju, ali da, ovaj način, ne znam da si gledao Lea kad je gostovao, Leo Vladimir. Nisam. Na kanalu, možete pogledati to, isto da vidiš kakav pristup ima, jako sličan, sa možda još manje radnih serija, ali u stvari puni pokreti,
gađanje specifičnih mišića, nemanja trošenja toliko energije, kraći trening, ali efektivniji, u stvari koji kontinuirano može da se ponavlja u nedogled i koji daje rezultate. Tako je, upravo u tome je poenta. Poenta je dođe da se uradi ono što je potrebno da se uradi. Jer šta mi sad radimo? Radimo zgibova, poenta nam je pogodimo leđa. Sa kompletnim pokretom mi kompletno pogađamo leđa. I opet, mnogo je efikasnije, dakle potrebno nam je manje serija, manje ponavljanja, manje kilaža, samim tim manje umoran nervni sistem. I samim tim, s aspekta celog, da kažemo, bloka treninga, sad ne ulazimo u detalje, periodizacije i svega, mi možemo mnogo duže da treniramo aktivno pre nego što moramo da idemo u deload, a ovome treba sednemo da pričamo celu periodizaciju, organizaciju, ali slažem se s tim potpuno. Jako je bitno kako i šta radimo, treba se raditi smisleno. Ne treba se dolazi da se radi bez veze i da se radi nasumično, da se rade polovična ponavljanja i sve. Ali opet, o ovoj teoriji možemo da pričamo bukvalno do sutra. Poenta zašto pauziram na dnu i na vrhu jeste da bi se maksimizovala, da kažemo, istegnutost i kontrakcija mišića, a opet sa druge strane minimizuje se mogućnost nastanka povrede, jer se ništa ne cima. Kad povrede nastaju? Prilikom naglih pokreta. Jer mi ako pustimo i oslanjamo se na elastičnost mišića, jednog dana će da nastane neki problem. Ovako, to minimizujem. Zato mene sve boli. Još jedna, ti, ja dve, a? Ovo je bila meni druga, znači po jednu ćemo da uradimo i to je to. Ja dve. Samo se zna da je telefon u džepu, da sam dodao opterećenje. Koliko si radio, brate, da uradim jedan više? Ne znam, nemam pojma. Ja znam od prilike. Često ni ne brojim. Pa brojim ja da bi radio jedan. Ovo je bilo negde oko 7, ja mislim, urađenih. Ovo je zove hejtere, kao da se ne dižem gore, znaš. Sve može, brate, šta naročito? Mešano meso, mega džip, kao. Još jedan da bude više. Stavit će ti Johnny na loop Da. ponavljanja, znaš, da bude si uradio duplo, znaš, stavit će ti na loop, ko će da primete, znaš. Njega stavi na 3 ponavljanja. Uzmi kako se zove, samo mu dodaju onaj loop. Par ponavljanja, znaš, ko će primeti kao. Kao malo je svetlano, kao glitch u Matrixu, znaš. Dakle, ja ću ti još jednu uradim pa ćemo onda pređemo malo. Ali bitno je napomenuti da ne radim ja uvek isti broj serija. Dakle, to se menja kako krenem blok treninga. Dakle, šta znači blok treninga? Blok treninga su višestruke uzastopne nedelje treninga koje su dizajnirane sa specifičnim ciljem. Kako to može da bude hipertrofija, to može da bude snaga, može da bude kondicija i tako dalje. To se generalno koristi u sportu, to znaš kako sve ide. Tako ja to čisto radi ljudi da objasnim. I uvek blok počinjem sa nekim, da kažemo, manjim volumenom. Jer prve bloka uvek sledi deload, to je odmor ciljani, gde mi ciljano detreniramo svoje telo kako bismo smanjili zamor koji nam se akumulira tokom vremena. Tako da, o tome ćemo pričati jednom prilikom specifično o deloadovima i svemu. To je onda stvari, ja kažem, i to je broj jedan razlog zašto većina ljudi ne napreduje, zašto imamo probleme, jeste zato što ne implementuje deloadove. Jer mi moramo da se odmorimo od treninga i da mu damo više vremena da se odmori. Jednostavno je problem u tome što većina ljudi očekuje da mi kontinuiramo, treniramo i da će konstantno da se telo oporavlja. Ali mi ako pravilno treniramo, pravilan trening je trening koji izaziva određeni zamor i taj zamor se tokom vremena akumulira i mi moramo da damo vremena u kom će taj zamor da padne. Jer jednostavno naši performansi ne mogu da budu adekvatni ako je zamor visok. Pa ne, to je ono kao kad kreneš u teretanu i kao kad kažu ljudi dostigo je plato. Prvo, to je uglavnom subjektivni osjećaj platoa koji nije realan. A sa druge strane, da nije tako, to sam ja pričao dok sam bio klinac, ono posle 2-3 godine teretane. Ja rekao, brate, ja da nisam dostizao plato, ja bi sad izao 500 kila bench, 700 čučanj i 600 mrtvo. Znaš kao ono, tako da to je normalno, samo treba sad kao to
posložiti po sebi, u stvari, kako je idealno. Tako je, svako će tek kad krene da trenira napredovati zbog samog noveltija, da kažemo, toga što je nov stimulus na telo i telo će se adaptirati i napredovaće. Ali kad tad će doći do nekog platoja limita i tu dolazi do značaja te periodizacije i organizacije. U prevodu što je neko napredniji vežbač, tu više mora voditi računa, tako se odnosi i na sport, znači sam. I s druge strane, što je gluplji sistem treninga, to će brže doći do platoa. Apsolutno. Zato oni bro splitovi, svi naprave plato nakon nekih 6 meseci kada prestane onaj noob gains, klasičan. Ali to ti je onaj moment što ti kao kad pričamo o hipertrofiji, šta god da radiš, u smislu kao čak i, nebitno, nije samo stvar street workout, ali kako god da posložiš trening, ti ćeš izazvati neku vrstu hipertrofije kada kreneš. Ali u stvari, ako ga kroz vreme ne adaptiraš da bude sve bolji i optimalniji, tvoj plato će biti ovde, a realno je tvoj prirodni plato ovde. Znaš, ono kao, sad, samo što sa platovima ne ide odavde ovde, nego je onako kao postepeno, kao stepenice u stvari diš. A i to je jako bitno, većina ljudi pravi grešku da oni tačno dijele treninge, ne znam sad, ove hipertrofije, ove snaga, ove izdržljivost, ove... A dobro, većina ljudi ne zna šta hoće. I jedno izaziva drugo. Specifičan trening za hipertrofiju će po definiciji izazvati snagu, jer veća mišićna masa često znači i jači, da kažemo, veća snaga na vežbama. Ali onda će oni da kažu kao da, kurac, vidi koliko imaš mišića, a moj komšija Pere jači, brate, nosi ono 700 kila drva, ne, kao, to ti je ono... Ili kad te pitaju koliko ideš na benču. Ja kad im kažem da ne radim benč već godinama, oni mene ne veruju. Znaš. Ali da, jasno mi je, znaš, mislim da kao primarna stvar za sve u životu, tako i za trening, da poslužiš i da znaš šta hoćeš, znaš. A jako je teško ljudima, u stvari, da sami sebi kažu šta hoćeš. Naravno. Znaš, jer to ti je onaj moment, skoro sam pričao, kao da budu funkcionalni, znaš kao. Koja je poenta da, šta to znači? Ne, kao, ali šta znači, zašto funkcionalno? Evo kao, jesi ti funkcionalno, za svoj život, pa jesi. Znaš kao, da li treba sad tako da izgleda profesionalni košarkaš? Pa ne treba. Naravno, da li treba ovako? Treba. Ne treba. Znaš ono kao, prosto je to toliko debilno, ja kažem, taj izraz mi je najgluplji koji ljudi koriste, brate, vezano za sistem treninga, kao, ja hoću da budem funkcionalan. A kao, ali zašto? Kao da se penješ na drvo. Onda je, brate, uzmeš i penješ se na drvo. Znaš kao, ne treba ti teretana, jer kao, ako hoćeš da budeš funkcionalan, da se brzo penješ, uzmeš drvo, pa sledeće, pa ono tamo i na kraju se penješ na sekvoju i to je to kao. Tako je. Znaš, mislim, to je sistem. Poenta funkcionalnog treninga, generalno cele te priče funkcionalnog treninga je marketing. Isto kao i keto dijeta i ostalo. Funkcionalni trening može da znači sve, a može da ne znači ništa. Pa da. Jer to ciljano nije definisano. Kao što gomila neke stvari u ishrani ciljano nisu definisane, da bi oni sebi ostavili širok spektar, mogu ti prodati uvele gluposti. Jer ja, na primjer, kroz sport, ja sam radio treninge koji su mi funkcionalno značili za taj sport. Naravno. Ali to ne znači da sam ja bio životno funkcionalniji. Znaš, kao sad ono, ja se spremam, sad na primjer uzmeš bacača kugle, ultra jaki ljudi, ultra eksplozivni, i ti uzmeš i kažeš, ok, aj sad trči polumaraton. Kao, nije funkcionalno. Razumeš, znači stvar je samo kako ćeš da meriš to i onda je toliko debilan izraz da je u globalu, kad mi neko kaže i kad ga pomene, odmah znam da je debil. Jer kao, ultra mi je jednostavno, kao, znaš, jer prosto sljedeće pitanje, za šta, kao? I ako ti nemaš odgovor, zašto? Za maksi, da nosim kesu. Znaš, kao, ne razumem, kao, znaš, zašta tebi životno treba funkcionalnost? Šta ćeš ti da radiš, brate? Radiš, ne znam, u IT firmi, programer i tebi treba sad snatch, kao. Šta ćeš ti da trzneš sto kao naš u pauzi, kao pa, kao, mislim, znaš, kad ćeš ti biti u toj situaciji, razumeš, ono, i da ćeš ikad u životu biti u situaciji da ti to funkcionalno treba, sad ono kao gađa celo. Ok, ljudi, znaš, kao 100% nosi rizik od povrede i svega ostaloga i da li si ti tvoje telo pripremio da sa 32 godine prvi put uđeš u teretanu i radiš trzaj. Znaš, ono kao, mislim, ok, nije sporno, ako to voliš, radi na tehnici i sve ostalo, samo nema koristiš izraz funkcionalno. Tako je. Znači, to je to. Tako je, to je većini ljudi je izgovor funkcionalno da radi u neke glupe stvari. Da igra mali fudbal vikendom i da crkne posle 17 minuta. I da se povredi, da kako se zove, pokida sebi zadnju ložu u prvom sprintu. To mi je recimo neverovatno da ljudi očekuju od sebe da, ne znam, imaju neke vrhunske performanse, a nisu vrhunski sportisti i dakle nemaju ni pripremljeno telo, znači niti imaju mobilnost u zadnjoj loži, niti imaju, da kažemo, tu ekskluzivnu pripremljenost i onda očekuje da će tako što će da ode 2 puta nedeljno na mali fudbal i tamo će, ne znam ja, da ima neki sprint, da je on... A to je baš čak, to je u stvari 2 puta nedeljno i dobar kontinuitet. Da, čak još dobro, još ovi što odu jednom mesečno, znaš, da igraju... Ne znam, kad sam kidao zadnju ložu, brate, sad doktori koji su u stvari pregledali sve, rekli su mi kao najčešće povreda kao ahilove tetive je, sam rekao ahilove tetive ili zadnju ložu?
Šta kažeš? Rekao si za zadnju ložu da si kidao. Pričam o Ahilovu tetivu. I bila je kao ili pretreniranost, u smislu duga upala Ahilovih tetiva koja na kraju izazove kao u trenutku kada si najspremniji puca ili kada si totalno nespreman. I kaže on kao pola je. Pola su kao profesionalni sportisti, a pola su rekreativci koji odu na fudbal posle 3 meseca i puknemo u naglom pokretu, a kao Ahilova tetiva koja je najjača tetiva na telu. Znači, šta ti govori? Telo ti daje reakciju u stvari na tvoju neaktivnost. Znaš, mislim, ono kao, ili sa druge strane, mislim, tada, na primjer, ja sam menjao podloge, trčali smo na betonu, na veškoj travi, na travi, ja sam imao i tada 107-8 kila i ja sam osjećao upaljene kao Ahilove tetive i kroz utakmice i sve i meni je pukla 5 sekundi pre kraja prve utakmice u sezoni kada sam bio u suštini kao najspremniji. Znaš, tako da kao to je, mislim, ovo je sad kao samo životno iskustvo, kao znaš, ali... Bitno je tu napomenuti da šta sam ja primetio, kod koga najčešće tako pucaju tetive i mišići i sve. Jesu kod ljudi koji su kao mlađi, da kažemo, bili profesionalni sportisti, imaju, da kažemo, tu neku neuralnu proficijenciju kad je u pitanju pokret i eksplozivnost i to, ali nisu, recimo, 10 ili više godina trenirali i onda odu tako rekreativno nešto, oni dalje imaju s aspekta nervnog sistema taj neki pokret, imaju te neuralni patve, kako su nervi povezani i onda oni to izvedu, ali niti su pripremljeni i često imaju 10 i više kilograma viška i to je značajno veća tenzija u momentu trzaja. Do tad puca. Prosto. Tako da ono, mislim, poenta priče je da osim ako... Uključite mozak. Tako je, ja mislim za sve, ali generalno da ako nisi profesionalni sportista, nemoj da profesionalno sebe testiraš kad ne treba to da radiš. Trebali smo kredu da stavimo, klizim. Zaboravio sam. A, brate, zato ovaj grip ne popušta. A to je ova kuka. Jako bitno je da napomenem značaj krede. Poenta krede jeste u tome da da stabilnost. Naprimjer, ja sad ovu seriju kad sam radio, malo su mi se šake oznojile i ne mogu da uradim adekvatnu i planiranu količinu ponavljanja zato što gubim stabilnost. Manjak stabilnosti jednak je manjak snage. I samim tim manja hipertrofija, manje rezultati generalno. A gurtne? Kreda je jako bitna. Kao što nema poente raditi, ne znam, ja čučanj. Raditi čučanje na, ne znam, ja nekoj nestabilnoj površini ili sa nekim patikama sa vazdušnim džonom i ostalo. Čučanje u pesku. Da, mislim. I ostale budalaštine. Poenta toga jeste da ti ako nemaš stabilnost, ne možeš ni da generišeš adekvatnu količinu snage. Znaš i sam. Zato je bitna stabilnost. Zato olimpijski lifteri koriste patike koje su čvrste, tvrde sa širim, da kažemo, džonom, da bi imali stabilnost. Jer ako nemaju stabilnost, oni ne mogu da imaju adekvatno generisanje sile sa poda do šipke. Ajmo na sledeću vežbu da ne bude 3 sata trening, da bude kako smo pretrenirani i ostalo. Idemo sad sledeća vežba, znači prvo smo radili vertikalni pull, idemo na horizontalan. Sve verzije, da kažemo, veslanja su dobre, ali u suštini ja preferiram ovu varijantu zato što je unilateralna, dakle jedna ruka je omogućava maksimalno da možemo se fokusiramo na jedan deo tela. A i kad radimo ovako, vidjet ćeš, postoji mogućnost rotacije, opet što je jako bitno za kompletnu aktivaciju leđa. Vidjet ćeš sad tačno na šta mislim. 2 ili 3 radne serije? Ovdje možemo i 2, ali vidjet ćemo, ajde kako bude. A kilaža? Kilaža, stavio sam 10 kila, nemoj slikaš, Johnny. Nemoj slikaš, stavio sam 10 kila. Čuješ, poenta je da se lepo namesti, naravno ovo je individualna stvar kao i sve. Opet, kompletan pokret.
Pa ovo bi možda, brate, moglo da prođe kao funkcionalna vežba. Obavezno. Tu je, na granici. Tu je negdje. Tu je negdje, brate. Ima video, traje sat vremena, neće ti niko gleda, brate. Ubićeš me. A predstavi ga kao bivše crossfitter. Kao ovo je trening za hipertrofiju, video. Znaš ono, to je to kao. Šta beše, desna noga ovamo. Mislim, vidi, ti možeš se podići kako god tebi odgovara. Meni individualno onako odgovara. Znači, meni odgovara da što recimo ako ti vučem ovom rukom, onda mogu levo, onda se podmočim, znaš, da napravim neku dodatnu stabilnost. Ovo će da bude, brate, čekaj. Znači, odavde krećem. Da, gledaš da... Ovo mi je do ja za golferski, lako. Da. Gledaš da pustiš da ti izvuče maksimalno. Poenta jeste lakta da ide unazad. Eto više. To i onda ideš, brate, do kraja slobodno to. Isprcite što više možeš. Da imaš kompletnu kontrakciju. I uvijek zadržiš dole. Da imaš maksimalno istegnuće. I ovdje maksimalnu kontrakciju. Naravno, mislim, treba će ti vremena da uđeš u što sa ovo je specifična vežba. Meni su trebale godine da uđem u što sa ovom vežbom, kako i šta treba da se radi, znaš. Isto mislim kao i za sve druge vežbe. Mislim isto kao i za sve druge vežbe. U suštini poenta je pronaći tehniku specifično kako vama odgovara i vremenom usavršiti. Recimo ja sam ovu vežbu veslanje usavršao već godinama i sada nije da kažem u nekoj savršenoj formi. Svaki put pronalazim neki novi sistem i neki novi pristup, da li ću možda da stavim prst ovdje ili ću ovaj prst da povučem vamo. Postoji više, da kažemo, tih nekih različitih caka i fora kako može i to važi dakle za sve vežbe. Prvo je poenta naučiti da kažemo da pravilno izvodimo, jer tek kad mi naučimo pravilno da izvodimo, tek onda možemo da pravimo neke svoje male promjene kako nama lično odgovara. Mislim, kao i sve u životu, kad naučimo pravila, onda možemo lako da menjamo neke stvari. Dakle, prvo osnovna tehnika, pa tek onda neke specifične stvari. Ovo me gađa na išijas kad se ono istekne. To je to, brate. Šalim se, ja se šalim, bre. Pa znam, bre. Ovo je čak i super za nekog ko ima problem sa leđima, jer mene muči. Mislim, ja imam problem sa išijasom, jer sam ja nekad bio mlad i trenirao sam kao debil. Još mi to fali, brate. Kao da imam problem s leđima. Da. Mislim, pazi, ja sam nekad bio mlad i ja sam trenirao kao debil. Kao I ja. imam povrede iz mladosti. I onda generalno, dosta nekih tehnika na vežbama sam adaptirao tako da meni lično odgovara. Mislim, ja sam Meni ovo nikako bol. rehabilitacija, osjećaj ovoga mi je kao, mala mi je kilaža, znači zato što kao ne radim kontrakciju kod ti, a tamo me isteže, ono, kao da sam došao u Sokobanjsku. To je to. Može, navedi funkcionalni trening, znaš, napiši tamo kako se zove da bude funkcionalni trening, pa će onda moći ovi da imaju komentare. Šta su tamo pisali za autofagiju? Joj, brate. A dobro je, na klipu, na podcastu u stvari, gdje smo pričali o nutricionizmu, gdje je on pričao više o nutricionizmu i sad pominje autofagije, u stvari nije loše da pročitate komentar. Nije loše, baš je onako... Jako su kreativni komentari. Brat.
Sad ja. Izvolite funkcionalni trening. Pričaj ti, brate, za autofagiju. Ne vjerujem da vole mene da gledaju, brate. Čekaj, ja ću gledam, sednem negde, malo dođem sebi. Ne znam ovdje zauzeti, ovdje ne radi niko. Ako radi, ustaću. Te kad gledaju ljudi s TV, ja ću pričati za autofagiju. Da. U suštini, glavni komentar, da kažemo, kritike na podcast za autofagiju je bio kako je za autofagija dijetu dodeljena Nobelova nagrada, što nije istina. Za autofagiju kao dijetu, kao način ishrane, nikakva Nobelova nagrada nije dodeljena. Ona je dodeljena isključivo za pronalazak autofagije kao biološkog procesa koji se dešava. Dakle, utvrđen je, dokazan je, ali to nema nikakve veze sa dijetom, sa načinom ishrane. Niko tamo nigde nije spominjao ishranu. Dakle, ishrana je tamo, ishrana uopšte nije spomenuta tamo. Spomenut je samo proces, dakle. Poenta je da je Nobelova nagrada data za otkrivanje procesa i ni za šta drugo. Dakle, ne za ishranu. Pa dobila možda UN dijeta Nobelovu. Mislim, znaš kako, vidite, evo, to bi ti, brate, bilo isto kao da, na primjer, uzmemo, ne znam ja sad, za kvantnu fiziku, neko ko je dobio Nobelovu nagradu i sad napravimo mi evo kvantna dijeta. I pozivamo se na to da je ta dijeta dobila Nobelovu nagradu. Da. Kvantna fizika je dobila Nobelovu nagradu i mi sad napravimo kvantnu dijetu i mi se njima tamo kažemo kako oni treba da unose neka speca. Mi to napravimo kao proizvod. Spakujemo im nešto i kažemo ovo su kvantni proteini. Da. I napravimo kvantnu dijetu i mi to marketing i stavimo dobilo Nobelovu nagradu. I onda dobijemo fanove koji su fanatici i onda kad neko kaže kvantna dijeta je glupost, onda oni krenu da nas brani i da napadaju ovo koji priča, a? Možda nije loša konstrukcija za sljedeći vid. Napravimo armiju, to bi ti bilo ono kao private mercenary, znaš, kao PMC. PMC? Iz Gospodara prstena orci. To. Ja sam, brate, izuzetak. Tako visoko? Pazi, ja volim da bude više, da bolje pogledam. Pratim Sigurno sve, ti okej? brate. Mislim, pazi, ovo znam i više da dignemo da ovdje. Ne, sve je lagano. Pazi, zavisi kako ćemo, ako hoćemo, brate, da se kurčimo za kilažu, onda ćemo da ga spustimo manje da bude. No. Tek samo da ga centriram. Kao i sad moramo da se uvučem, kao. Ne, čekaj. Ček. Pazi, ja volim ovo, brate, kao giljotina da mi pada na... Da, gotivim ja to, dobro. Tu se slažemo. Naš. Voli moje rame levo, brate. Kako ti rame, nisam ti pitao? Pa ono, boli me, ali radim. Pa radiš na rešavanju, to te pitam. Pa ne, moram da odem, brate, kod ovog što mi je pomagao ranije. Što radim ja prvi, a? Ajde, radi, dobro, radi, podaj si ako treba povući još nazad tebi. Ma šta, lagan. Kako ti odgovara? Ovo je ovaj izotonik koji sam s tebi onda pisao za kako se zove, takmičenje tamo u Bugarskoj kad je bio u Sofiji, kad smo skidali težinu i to. Samo što ovdje nema glukoze, od meni trenutno ne treba glukoza, ali poenta je ovo piti tokom treninga i to ne samo ovako da se samo popije, nego drži se u ustima kad se popije. Malo, zato što apsorpcija preko bukalne membrane, preko usta. I ovako će kao narednih 20 minuta. Ne, bez zezancije. Da. Postoji razlog zašto sportisti, generalno lupa sa fudbaleri kad je gleda, zašto promulja kroz usta i onda tek popije ili ispljuje, mislim. Okej, što za mene tiče, možemo mi ovdje, brate, da grunemo neku kilažu. Koliko radiš kao radnu seriju? Brate, I koji ti je neki broj ponavljanja, tipa... Uradimo, brate, po 8, nema potrebe da idemo ispod manje. Da. Jer generalno, brate, stavimo desetke. Stavi još 2 desetke, da imamo, brate, novih 80, jer ovdje šipku ni ne računaš kad je ovaj kontratek, to je ovaj ženski Smith. Mislim da će nam ovo biti okej, a? I sad radim koliko? 8, šta? Ma, brate, odradi, hoćeš da se zagrijamo prvo još jedno ili možemo radno? Ne, ja sam ti lagano ovdje za radno. Ti možeš se zagrijati. Slušaj, ja ću odvratno dodati još malo preko. Pa dodat ću ja, onda šta? Uradit ću ja jedno, pa... Hajde, brate, probaj, vidi. A jebi ga sad, najbolje da ja smanje, znaš kako oni, brate, ba nismo jebate. Johnny, dodajmo, brate, gurat ćemo iz desnog ramena. Dodajmo u postprodukcije. Problem kod ovog Smitha je pipni, znači ovo uopće nije hrapavo. A poenta šipke jeste da ti lepo legne, zato postoje profesionalne šipke, recimo na Ivanko, sad se u Bear Gymu kad sam trenirao, čoveče čupala mi je
žuljeve, a mi nikad nije skliznula. Da. Slušaj, pomoćiš mi samo, znači, moment onaj kad izbaci, samo da mogu da podvučem šaku lepo ispod, pošto je retardirana Ti šipka. samo reci kad. Baš bolje reći. Na 3, 2, 1 ćemo zajedno, samo da se ja prvo podesim sekund. Sekund samo da se podvučem lepo. Možemo i da lagano. Ovo je otkaz. Sve preko ovog je budalaština. Koliko praviš pauze između serija? Po potrebi zavisi od vežbe kako radim. Ali, na primjer, neki okvir. Pričam zbog ljudi, ono, kao Pa to, jasno mi je, da. Od recimo minutu do 5-6 minuta. Ako radim mrtvo, ako radim čučanj, onda mi po 6-7 minuta odmori, zavisi i u kojoj se nedje treninga, koji je intenzitet i sve. Ali recimo ako radim rame ili nešto, triceps, minut i po. Da. A vama ako radim nešto izbiljnije, i po 10 minuta sam znao da odmeram. Znači, 6-ica, a? Pa ako možeš, slobodno uradi 7 u stvari. A ne, glupak. Šest. Ovo mi je baš visoko, ja bi možda ovoliko pomerio na dole kao kad bi menjao ugao. Hoćeš da ga pomerim? Ne, šta, lagan. Gledamo da bude teže. Puštaj na Adamovu jabučicu. Slušaj, ja sam imao momente da sam bukvalno to spušao, recimo kad radim rame ili nešto, gledam baš da mi kači bradu, da mi pušta. Isto. Mnogo bolja kontrakcija, a dok god ti radiš pravilno, nećeš se povrediti, razumeš? Poenta je da radiš pravilno i kontrolisano. I da radiš kompletan pokret, mislim, vidio si, zaustavimo ovde, ako ono je ono što rade, stavi ovde pa ga... A dobro, znaš šta, vidiš, ja gledam, na primjer, sada, ti baš imaš kao ono ekstreman taj bodybuilderski pristup, rutinu, sve, ali u globalu mi smo sličnih godina i kao ja sam isto, gledajući teretanu, uvek mi je bila priča ono kao pun pokret, pravilno, nema divljanja u smislu nekako sve vežbe koje sam radio, ja sam kontrolisao kilažu. Znači, koliko god to bilo, znaš, jer snaga je relativan pojam. Nekom je 200 kila, ono, naučna fantastika, nekom je zagrevanje, znaš, ono kao i onda... Ali sam uvek, kao radeći vežbe, gledao da ja kontrolišem teg. I pogotovo, na primjer, te kompleksne, što verujem da ti nisi toliko testirao, ali kao bench, mrtvo, čučanj, nikad nisam radio kao pravo keca, ono. Znaš, kao sad, kao one rep max, ono, realan one rep max. Uvek je to bilo 2, 3, 4% ispod toga, da ja to jedno izvučem, bude teško, da drugo realno ne mogu sam, ali da to prvo nije došlo do nekog ono kao zastaja. Možda baš kad sam bio klinac, ono pa probio sa 60-70 kila, znaš i to, ali viš kako je sličan sistem, naravno, ja sam jebi ga opet kroz sport to nekako provukao i prilagodio sebi, a ti si u stvari našao svoj put, išao isto, ali ima mnogo stvari koje su iste. Tako je, znači suština je ista. Pa da. Suština je ista, dakle, poenta jeste da se sve to kontroliše i da ti radiš pravilno, mislim, kakvi kilaž, kakvi lubiš. Šta imamo toga da natrpamo da 150 kila i da radim polovično. Super je, ako je pokret isti kao ovaj. Naravno, i da, ti da. radi... Bomba. Ne, a ko je, mislim, hoću kažem, šta da sad natrpamo da 150 kila i da ovdje, vrete, da ustanim šta ne, koga ja impresioniram? Ja sam ovdje za sebe, zbog svog napretka i ja gledam. I najčešće stvar kad mi pitaju ljudi koliko podižem lupa na benchu, ono što ne kažem, ja ne radim bench. Ja nisam obično bench radio 2017. Jer nemam potrebe, mislim, postoji mnogo drugih boljih varijacija. Da se takmičim za powerlifting, da, naravno, radio bih bench. Ali ovako za ovo, ne, zašto bih, šta ja dobijam? Donji deo grudi mi je svako već razvijen, trening gornji deo. I na primjer ovo sad, ovo što sam pričao malo pre, kosi bench, sad sam te vidio u stvari, ti radiš ultra uzak hvat. I to ja radim od uvijek kad radim kosi bench, da su bili slobodni tegovi, Smith sam krenuo da radim možda pre 2-4 godine, ono, uvijek sam radio slobodan teg, ali uvijek mi bio uzak hvat. Znaš, a gledam ljude, znaš, mnogo šire, naravno sad sve to, nećemo da ulazimo u dubiozu kao
biomehanike, ali u globalu meni je to više prijelo jer, na primjer, lakat mi ode dublje, više istegnem grudi i osjećam taj moment kad krenem da ide iz grudi. Ne osjećam rame, ne osjećam tricep. Tako je iz razloga, gledaj zašto. Zato što ti ako ti u širini, to jest ako ti je, da kažemo, šaka odmah tu gde, ti nemaš moment ovde, razumeš? Da. Nemaš moment, lakše ti i moćeš bolje da pogodiš. Ti kad ideš u širinu, ti dodaješ moment i na lakat, pritisak, sve. A meni ovde nije poenta da ja tricep, ne znam, nešto specijalno radim ili da umurim ruke ili rame, poenta mi je da radim grudi. I upravo zato. I zato si to radio. Jer poenta opet do pokreta, do antropometrije. Mislim, toliko ljudi trenira, uopšte nije svesno u polugama i značaju kako se stvari postavljaju. Mislim, ja sam od Mark Riptoa, jedna od prvih knjiga koju sam pročitao, kako sam imao 19 godina, sam imao, možda nisam ni 20 imao, Mark Ripto, Starting Strength, gde sam naučio o značaju poluga, pozicioniranja, svega na vežbama, mislim. Pa mislim da ti je najbolja vežba za demonstraciju toga, značaja toga, mrtvo dizanje. Kako ne? A i čučanje isto opet, mislim. Jeste, Tako sam shvatio da jednostavno, da ja zbog dužine mojih femura, butine koja ima koliko, sama je trećina mene, visine, ne mogu da očekujem da ću, ne znam, ja nešto preterano moći da radim, kako se zove, low bar čučanje. Ovo bi otprilike bio neki otkaz. Sve preko ovog je budalaština, mislim. Bitno je napomenuti da ona pomaganja, forsirani repovi su taka budalaština. Jer kako ti možeš da znaš da li si napredovo? Lupan, ti već meni sad podižeš ovo i kao sam. Šta sam ako si ti podižao? Kako ja znam koliko si ti stavio? Kako da računam to ponavljanje? Da li je bilo puno ponavljanje? Da li si ti pomogao maksimalno? Znaš šta si, koja je poenta? Znaš, kada bi moglo da se dozira, na primjer, forsirana, na primjer, kao ponavljanje, ono forsirani negativ i to, kad pričamo o razvoju snage, mislim da ima svoj značaj. Za negativ, da, to da ima smisla. A kad pričamo kao hipertrofiji, kada bi trenirao, na primjer, sad ti i ja treniramo, i ja znam otprilike kako doziram pomoć, a pričamo o nekim kao već ono krajnjim limitima, mislim da bi možda lakše dodao jedno ponavljanje kroz nedelju, 2, 3, nego da radiš sam. Jer, na primjer, kada pričamo o velikoj kilaži, ja kako gledam, ne znam, sad radio sam kosi bench najviše 155, ne, radio sam 180, kao najviše kao kosi, ali 155 kila šestericu. To mi je bio kosi bench. I meni je sad tu bilo 160 da uradim 4 ili 155 7. To je kao, kako god zvučalo, to je meni ogroman skok. Znaš, ono, to je, jer ja sam se i pre toga borio za svako ponavljanje dodatno. I onda kao tipa značaj tog spoteja je bio veliki. Prvo što mi daje sigurnost da mogu da pokušam 7. Jer kao, ne mogu da ocenim, znaš, kao mi kao subjektivno da li imam ili nemam. A ako sam sam, neću ni pokušati. Evo sad, na primjer, ti mogu si da uradiš 7. Da li bi aktivirao rame, triceps, sad da sam ti ja stao i da mi kao u kontinuitetu treniramo tako, vjerovatno bi ti ja rekao uradi još jedno, mislim da možeš sam, jer stvarno mislim da možeš sam. Da. Na primjer, u tom značaju, ako neko zna da pomogne, mislim da je kao ogromna razlika. Ali to je jako mali procenat ljudi. Ali to moraš da imaš nekog trening partnera koji te toliko zna. I u kontinuitetu da treniraš, znaš, to je to. A i opet forcirani, da kažemo, i negativi bi imali, recimo, suvisak nekih vežbi gde je veće istegnuće mišića, kao što su leđa, zadnja loža, biceps i tako to. Tu bi imao smisla. Ovdje i nije toliko. Da. Znaš, ali recimo, na tim nekim vežbama, ček samo ti, stani, ova strana uvijek beži. Tako da bi to imao više smisla na tim nekim vežbama. Ja bi još ovu seriju, 2 serije su dosta. Da, ja, brate, može jedno. Značaj pića. Verovatno će ljudi primetiti razliku u vaskularizaciji na početku treninga kad nisam ovo pio i sada kad sam počeo da pijem. Koliko u stvari znači unos elektrolita, to je soli. Je bilo 7 ili 8? 4. Ajmo na propanje. Mislim, ovo je sad samo zagrevanje da vidim, ali opet poenta je kompletan pokret. Ujebote. Šta uradi, brate? Šta? Pa si se Pa spustio. pun pokret, brate.
Pa je, koji to je pun pokret, brate. S ovim ramenom, to je to. Ovdje ću da sjebem i desno. Ne, ovo mislim da ne mogu fizički da uradim ovo. A što ovdje, brate, što ne ovdje? Meni tu najviše odgovara za hvat, jer vidio si, ja stavim prst ovdje, Da. jer onda rame zakačim ovdje i imam neki, da kažemo, limiter da znam dokle da idem sa dubinom. To jest mogu da standardizujem dužinu dokle idem duboko. Jer poenta je svega je standardizacija. Da znam da Samo mogu vidim da kako se- poredim. Da ne bude da poredim babi i žabe. A? Misliš? Pa to mi je to kao. To mi je to, osjećam ramena, Ne, osjećam ti vodi računa, mislim, kažem ti, ja mogu ovo da radim, hvala Bogu, zato što su mi zdrava ramena. Koliko kila stavljaš? A obično, 90. vidi, obično radim sa 100-150 kila, a sad ću što žurimo, stavit ću 20, brate, da ne bude sad da sam ono, naš kao... Dobro, nije velika razlika, ovo A ti je bilo... dobro, to je malo, to je tu negde, naš kao. Ovo je poenta da ljudi provale kako se stavlja, znači kad se provlači, duplo se provuče. Čekaj, samo pokažem zašto, vidio sam većina ljudi ne zna zakači tek. Znači uzmeš lanac, provučeš sa obe strane, povučeš ga ovako, provučeš sa obe strane ponovo. Na ovaj način je stabilno i opet za nas muškarci je bitno da se ne kastriramo. Sad će vidiš, i onda provučeš kroz steg recimo, zakačiš jednu stranu, pa provučeš drugu stranu, zakačiš ovdje, mislim ovo je kao vezivanje pertli, kad se nauči fora, ali kad staviš ovako, nema kastracije. Jebi ga, mislim, mala stvar, ali čini razliku. Rekao bih da sam ja ovo izmislio, ali verovatno je ovo neko uradio sigurno pre mene. A nisam vidio Ti si nigde. prvi ovo snimio. Tako da si ti izmislio. Tako je. Ovo ti je Patentirat ćemo ga. otprilike u rangu točka, brate. Tako je, patentirat ćemo ga. Ili vatre. Da. Ili tople vode. Da. Nisam vidio nikada neko ima ovakvu dubinu na propadanju. Ovo mi je ono bugarska škola nekad, znaš, ono neke izmišljotine, ono koje deluju nerealno da može se izvedeti. Vidiš, ovdje na kraju negativ ima smisla, jer mi omogućava da napravim dodatan streč kao posljednje ponavljanje. Ovo je ciljano bilo urađeno da se zadržim par sekundi dole. Tu recimo ima smisla, zato što je tenzija na grudima toliko velika i samim tim ne treba zaboravimo činjenicu da je istignutost mišića jedan od nezavisnih izazivača hipertrofije. Da su radili istraživanje bukvalno pticama samo istignu mišić tokom sati dana, mislim nije etički i bolno, ali su primetili rast mišića samo kroz To istegnutost. sam probao, vidiš, možda taj sistem treninga treba pokrenuti. Da, Da, u eto, stvari, s nama ne trenirate, s nama se istežete i rasvete. tako je, Samo upravo treba da to. dođemo, moramo da smislimo spravu gdje ćemo da ih, brate, rasapnemo na po 3 do 5 dana. Uzmano samo nađemo one knjige iz srednjeg veka za mučenje, Da. ono razlačenje ljudi. Hoćeš ti sa ovim ili... Pa da, pa je ga sad, to je glupo pitanje, bre. Pa ja, brate, ću, da, 25. Koliko ponavljanja? Misliš 250? Da. Ne znam ni koliko sam uradio. Moraju ljudi da izbore. Kažem, brate, nikad nisam vidio ovu dubinu propadanja. Kao, nikad. Ovo vam ne savjetujem da probate, kao... Ne, naravno, mislim, ovo nije da se proba, osim ako neko nema zdrave ramena. Hvala Bogu imam tu mobilnost, izgradio sam snagu u tom donjem pokretu. Ovo neko ko nije navikao da radi, je suludo da krene i sad da radi. Ovo je nešto sam ja gradio godinama. Tako da, što bi se reklo, ne radite ovo kod kuće. Mislim da si previše to stegao, ali dobro. Ne, brate, ovo je tvoj sistem, brate. Dobro. To je... Dobro, bitno da neće biti kastracije, to je ključ. Kao... Par sekundi kasnije. Pazi, nemoj zbog ramena previše to. Znači, poenta je svako da radi sa dubinom koju može on da radi. I koja nije bolna.
Jer koja je poenta raditi nešto ako će se čovjek povredi. Dakle, zato, kao što sam pominjao, postoje osnovni principi, tehnike. Pa brate, kako se osjećam lepo rame ovdje, brate. U smislu levo rame, mada su mi propadanja uvijek bila kao jakša. Mislim, svi puševi su mi bili jaki. Ali osjećam rame ovdje, brate, onako lepo kad ga Ne, radim. mislim, poenta je, ovdje ćeš osjetiti prednje rame, srednje rame, triceps, grudi. Ja ovdje osjećam čak i trapez i leđa. Imam, recimo, kad radim bez tegova, evo mogu da pokažem samo bez, čisto samo kratko, kako ja pogodim i osim i trapez. Če gledaj se ovo. Znači, ovo je vežba za trapez, ovo. Ovo je Ovako vežba, kreće video. brate, za sve. Ovako kreće video. Znaš, viš, ja ga pustim ovdje, ovdje trapez, htio ili ne, mora da radi. Znaš, viš. Recimo, mogu baciti nogu napred da bi bolji balans napravio. Ne, slobodno. Opet je sve to do organizacije. A ako urediš to nogama, to je vežba za noge. Naravno, brate, obavezno, to kad bacaš, to ti je aerobik. Aerobik, nemoj To zaboravimo ti je, to. brate, funkcionalni fitness. Ajmo triceps ovdje, samo brzinski uradimo. Si dobro? Da, a letenje i to. Da, letenje mi se najbolje uradimo. Aj pokažem samo varijantu sa tegom radi punog pokreta i to je to, brate. Inače, kao ako vidite razliku u vaskularnosti, vidite da ja ne pijem ništa, ona pije ovo, tako da to vam je to. To je jedina razlika. I šira majica. Koliko procenata masti imaš sad? Okvirno. Čisto da ljudi znaju kako izgleda taj procenat. Znaš da nemam pojma, ja bih rekao možda sad imam možda 15-ak, nisam ni sam siguran. Nisam sad u nekoj najboljoj kondiciji, opet i sad nisam niti depiliran ni to, ali nemam pojma. 15. Tako, 15-ak bih rekao da imam. Tako, tu smo negdje, nije baš najbolje lightning i to, ali Ja sam ti sad na 12. da. 9, par nedelja sam od takmičenja, znaš kao, ali mrzi me. Čekaj samo, gdje je petica neka druga? Jel vidiš negdje peticu? Treba mi još jedna. Tako da nemam pojma koji sam procenat masti. Sad sam u nekom periodu preživljavanja, što bi se rekao, nemam neki specifičan cilj. Samo mi je bitno da treniram i više sam fokusiran na neke druge stvari u životu. Ali trening je uvijek tu. Mislim, ovo je neka moja najgora forma po pitanju procenta masti, jer ja volim da držim. Najgora? Najgore, da. Ja nikad ne idem preko 15-16, jer koja je poenta? Ja ne dobijem ništa posebno od masti da dobijem. Mislim, Ne, ja sam mislio da je, brat, pa ne, kao evo. Kao ako je ovo najgora, brat. Meni je to bila najbolja kad gledam Mislim, kao brat. kažem ti, ovo je neko moje kad jedem kako hoću i kako meni odgovara. Kad nisam toliko fokusiran na iskreno, naravno, unos proteina mi je adekvatan ugljenih hidrata, sad negdje između 3,5 i 4.000 kalorija, je to negdje neko meni održanje. Na oko sam 250 grama proteina dnevno, oko 60-70 grama masti i ostalo su ugljeni hidrati, mislim da je to negdje oko 600 grama ili tako nešto. Dakle, redko kad sam ispod 500 grama, to je jedino kad hoće da se sečemo, tako nešto. I to ono, ja lagano mogu to da spustim na nekih 12-10%. Ali opet kažem, zavisi od faza, obaveza i svega. Trenutno ne mogu da se fokusiram na te stvari, ali ovo je negdje kad ne vodim računa gdje sam zaista po pitanju. Sad nisam baš nešto najčistiji se iskreno. Tako da, ovo je dakle preferirana meni vežba za srednje rame, pre svega letenje, što mi omogućava pun pokret. Sad, može se raditi s bučicama, ali meni odgovaraju ovi tegovi jer mi omogućavaju kompletnu rotaciju ramena i svega. Ovo, iznenadio. A nisi očekivao? Ne. Nisam, Opet. od Arnolda nisam vidio. Mislim, pun pokret, poenta je pun pokret, ide se do kraja, do gore i ovo nije samo za srednje rame, opet radit će kompletno rame, trapez. I ja radim više, kažem, ovih varijanti odjednom, jer opet pogađa sve kompletno. I opet ovdje može, kažem ti, se radi na milion nekih tehničkih aspekata. Recimo, može se ovo zadržiti duže, može se ide i ovako, može se spušta i ovako, pa ovako, dakle. Milion je varijanti, ali opet poenta je kompletan pokret i kompletna kontrola. Radim sa 5 kila, ljudi bi rekli ja sam sisa. I reći će. A dobro, naravno, mora to neko da kaže. Ne, vidi, mora neko da kaže, mislim. Ne, zreo si. Pozdravimo. Kad budu vidjeli, brate, u stvari ovo za ove science-based klince, za onaj rage bait, da ti objasne kao u stvari kako ništa nema smisla. I onda uzmeš i staviš kao dobro, evo kako izlovi čovjek, kako izlovi, onda će da kažu da, ali on je na hemiji. Znaš kao, i kao, izgubljena bitka. Odmah će to da kažu, ali eto, baš me zanima da čujem da vidim s obzirom da sam ja čitao naučne istraživanja pre nego što su oni naučili da čitaju uopšte slova.
ja mogu ovdje radim i po 30 ponavljanja, ali nije poenta. Ja mogu i 50. Naravno. Gotovo. Stavit ćemo ovdje da je Stevi 10 kila. Pa Ne, ja pravimo tamo joint. Daj mi 25 da ih uvrnem, brate, Da. ko cveće iznad glave. Treba će uvati da se ne vidi težina, znaš. Da. Uvatiš onog dela da A mislite da je uvećat veći. će on, uvećat će. Ovo mi je za rame pakao, ovo levo. Da, vodi računa, nemoj tebi opet kažem ti. Ne, samo u Opet- jednom delu, brate. Znam zbog levog će da, ali opet, znaš, mi si kažeš, evo ti jebi ga, tebi kompletno sve radi ovdje. Znaš, ti još ovako mešaš varijacije, ako uzmeš i ukrstiš, pokidat ćeš rame. Brate, ako ukrstim, bit će, brate, drugih problema. Znaš, opet, jednostavno, nemam kompletnije vežbe za svoje glave rame, ovo je da kažemo najpraktičnije. Kad nemam vremena, uvijek ću da uradim ovo za rame. Ovdje sam bukvalno sve živo pogodio. I tu nema šta. Jeste, ubije rame. Jedino što me drka ovo, brate, je levo, kao da mi u jednom trenutku preskoči, ono negde na Aha, to je ono što te da. ovdje. Da, to je ono što si rekao, da. Nemoj forsirati onda. Nema veze, poradit ću 15. Ali gore mi ramena, iskreno. Kako ne bi. Ja ću još jednu urim pa ćemo da idemo, odmah ću da radim, brate, mogu, ovo je laganica. Pa ćemo da idemo na triceps, tamo ćemo jednu vežbu samo da snimimo i onda ćemo odmah biceps samo da odemo. Rećemo tamo u onome ženskom rumu da bi pokazao kako se lepo radi na onom pregibu, na onoj klupi. Da bi kao pokazao, radit ćemo u ženskom delu, da bi pokazao neke stvari van treninga. Tamo će Johnny samo snima žene, neće nas ni dovoljiti. Znaš, ono kao pogledaš posle snimak, ono Johnny samo žene snima. Ima on te momente, brate, provalili su ga i na YouTube. Da. Slučajno, juri kadar. Odlutala mu kamera, znaš. Da. Će biti ono ko u Black Mirroru, ono kad stave blokadu za vid, ne znam da si gleda seriju. Ne. Čuo sam da je kao vrhunska, nisam. Mnogo dobra serija. To je generalno savjet za sve da gledaju. Black Mirror. Brutalna. Ima kao neka epizoda gdje ako si kao offender, ako napraviš neki kao ofence, ne radi mi mozak. Dobro, prekršaj. Prekršaje, blokiraju ti vid, recimo ne pojma, ako te neka žena blokira, ti nju ne vidiš, vidiš samo kao mutno. I ne možeš da je čuvaš ni kad ti priča. Pa Johnny Wick je kodao u mutnu. Evo istina. A, vred. Kamerno je to uradio da me zasmeje. Nemoj to, brate, da primjenjujemo, brate, moramo da menjamo Johnny onda. Brate, nisam dugo radio ovu varijantu, kao mislim ovo ne bih nazvao ni letenjem, ne znam čime, ali znaš kako mi dobro pogodilo rame. Kako ne? Mislim, Baš je onako, vidi nije. Da ne bude kako sam ja sad izmišljao vežbe i to, ovo sam mazao doktor Majka, mislim. Da. Ja sam u doktor Majka toliko stvari naučio, sad će ljudi da seru o njemu kako, nemam pojma ni ja šta. Ja mislim, svi ti doktorati u fitness industriji, generalno doktorati kod svih u akademskoj, da kažemo, struci, dok god neko neće se bavi istraživanjima, a on mora da uradi neko istraživanje za doktorat, većina njih to uradi ko preko one stvari, što bi se reklo. Moj burazer koji je doktor veterine, koji je završavao doktorat, prva stvar koju su mu rekli, što bi ti čekao rezultate istraživanja, ne znam, radio nešto na kravama, on je specijalizovan za to. I njemu je profesor rekao, zašto čekaš rezultate, lažiraj, samo tebi je bitno da dobiš doktorat. Znaš šta je moj burazer rekao, si normalan. I nije pristao na to, nego je sačekao rezultate. Tako da, cijela ta akademska industrija, to većina ljudi nije ni svesna koliko u stvari je tih doktorata lažirano i urađeno samo da bi se dobio doktorat. Jer to je nešto što nosi titulu. I ljudi koji su u tom svetu, znaš, i onda kažete, kad neko to kaže, lupan za doktora Majka, naravno ne slavim sa svi što on rekao, ali pojte je da je gomila informacija koja je meni dao jako korisna i koncepta koje me naučio. Triceps, ovo je opet varijanta koju ja preferiram, najlakše mi omogućava da pogodim triceps individualno, svakom će odgovarati drugačije, meni lično najbolje gaća.
rekao bi, brate, da imaš manje masti, ono, kao čak i ja, brate, ono, Šta, manje? pa manje masti, brate, gdje 15%, jel? Misliš zbog leđa i sve, Pogledaj koliko ovde ima. jebate. Ne zaboravi genetsku predispoziciju da neki ljudi talože, recimo kod mene ovde tona, Da, pogledaj. ja isto tako. Znaš, jednostavno ja ću imati trbušnjake i na 20% masti. Imaću trbušnjake i na 20% Ja zato na što kod meni... 15 neću imati. Zato što je kod mene većina ovde bazirana. Da. Znaš, sve ima svoje. Negdje dobiješ, negdje izgubiš. Čekaj, brate, da se namestim, jebote. To mora samo podići, možda treba više. Ali Ne, ono, ne, mislim, ne, poenta. To je Možda to. se približiš malo više, zabaci glavu više iza. Opet kaži ti, mora samo se podesiš. Meni to odgovara, nekom, većini ljudi ne odgovara. Pa ne, dobro, osjećam triceps, mislim. Pazi, nije- meni ovo odgovara zato što mogu lepo se prevučem i mogu da imam kompletan pokret. To je ono što je ključno. Znam, nezgodno je za hvat, to je zajebano. Zato ne možeš tu s nekom kilažom se radi. Da, isklid. Znaš, nezgodno, klizi, moraš da imaš caku, vidiš kako ja hvatam. Kako? Moraš da imaš caku za hvatanje. Da. Zašto radim ovdje? Zato što je najpraktičnije za rad, ona tamo klupa ne valja, uglavnom većinu niko si klupi, ne može lepo se podesi. Jer samim tim ne može se napravi kompletna kontrakcija. Jer opet, poenta je odraditi vežbu kvalitetno. Zato radimo ovdje, mislim, nije sad da smo došli da gledamo žene, već da uradimo pravilno. Pa meni deluje da se Johnny umuti već. Dobro, pustimo Johnny malo da... Sad, opet ovo je individualno nameštanje i sve kako već. Kompletan pokret je poenta. Sad će neko kaže radi samo sa 22,5 kg. Boga mi, brate, ta vežba s 22,5 je ozbiljno zajebana. Ozbiljno zajebana. Čak i deluje tako da ne mogu ništa da kažem. Sad sam se ja malo precenio, ali ne veze. Trebao sam možda za 20 da uzmem. Ali sam prošli trening radio sa 22,5 i bilo išlo mi okej, znaš. A možda sada što malo smo ubrzali serije, pa zato. Mislim, individualno je. Možda treba da im pokažem, brate, da radimo biceps, znaš, kao da zavrn. Da, obavezno, brate. Čekaj. Evo ga. Pa pokazat ću ja, brate, ne vidim. Ne, neka, evo ga. Na levo, da. Pa sa levom ne mogu jedno ovo, brate. 22,5. Nema šans, ne postoji šans. Možda jedno na muda, brate. Da dobijem kilu, ono. Evo malo Mislim da će mi to biti teško i za desno, brate. Vidi, probaj, ne znam. Ne Pa znam, deluje mi ovo šta radiš, brate. pazi, nezgodno je. Pogotovo s nezgodno, nije ovim zezancija. laktom. Možeš da uriš sa manje, mislim, kako god hoćeš. Pa da Pa se, testiram. brate, da ne razvučiš previše mišić. Jel ovako? To. Sve tu za svaki slučaj, brate. To je to, brate. Sa, vidi ovo. Ne znam. Još opusti na prste. Da, ono ovako. Sve da ne bude, brate, da se krije čovjek. Koliko si uradio? Iskreno. Neću raditi više, zato što ne mogu levom da radim s ovom, brate. Nema neću ti šanse. budi. Pa želiš još jedno? Uradit ću još jedno ako treba smanji. Da ću ti da radiš ovdje. Pa neću, zato što leva ruka mi je, brate, slabo. Neću forsirati biceps bez veze. Ne mogu da ispratim kad radim ovako, na primjer. ako- Stvarno ili? Pa da sam pokidao biceps. Vidiš, Kad su kido bre jebo? pre 11 godina. Si mi te to spominjao, ne sjećam se jebo. Pa možda nisam zašto se adaptirao, ono kao, ali 2015. na ragbiju. Dobro, I da, onda, nemoj. na primjer, ove stvari mogu Nemoj, da nemoj. radim, ali moram da uzmem kilažu s kojom je okej za levu i onda to Da, uradim da bi mogu desno. da balansiraš, Da ne da. bi pravio kao disproporciju, znaš. Taj smanjit ću kilaš ako ne mogu mnogo mi. Ne, nemoj zbog mene, brate. Ne pojačaj. mogu ni ja, brate, vidiš da sam riknuo, jebi ga. I ja bih rade volje. Sa više, ali ne ide. Hvala Bogu, mislim, nisam imao nikako zbiljnu povredu. Zeznuo sam diskus. Par puta, ono, bilo je malo A curenja dobro, diskusa. to je normalno za... Mislim da, to sam zeznuo kad sam se Mislim, bavio normalno. Kao, nije normalno, ali kao često. za nas, ono, vežbače. To se zajebao prvi put 2013, drugi put 2016. Ta 2016. kad sam gurao powerlifting. Mislim,
ne sad da je izgovor, ali nikad ja nisam bio građan, mislim. Ok, sad izgledam Mišićevo, ali ja kad sam krenuo na treniranje, imao sam 15 godine, 1,90 m i 53 kg, mislim. Ja nisam... A dobro, vidiš, na primjer, evo sad, ovo ti je dobar pokazatelj, u stvari, tip treninga koji ti radiš, ovo stvarno, mislim, naravno, može čovjek da se povredi, nikad ne znaš, ali kao način na koji ti treniraš, realno sveo si mogućnost povrede na neki minimum, a izgradio si ozbiljnu mišićnu masu, koja je posljedica između ostalog i treninga. Jer, znaš, ovo ti je onaj kao moment ljudi kao, zbog hemije je takav, znaš, kao moment je trening, brate, vidiš u stvari dokle može da dođe ljudsko telo, ne mora sad da gleda tebe, ali u stvari da kroz taj sistem treninga da eliminiraš skoro potpuno rizik od povrede i možda napreduješ enormno, znaš. Sad, gde ćeš stići genetskim potencijalom, u stvari prirodno, to je sad individualno, znaš, imaš ljude sa ludačkim genetikama, imaš ljude sa jebiga lošijom genetikom, znaš, ono kao, to je sad sve individualno, ali u svakom slučaju ćeš izvući maksimum iz sebe, a smanjit ćeš potpuno rizik od toga da se nešto desi. Poenta jeste da mi nikad ne znamo svoj potencijal gdje. Ja kad sam krenuo na treniram, meni su grudi bile ravne, ništa nisam imao. Ali recimo od svoje 15. do 16. godine, meni su se izuzetno razvile grudi. Ne zato što sam ja pravilno trenirao, ja sam trenirao kao debil prvih par godina, ništa nisam radio kako treba. Ali su mi grudi rasle, zato što sam imao genetsku predispoziciju i danas imam genetsku predispoziciju za grudi. Tako da, ali to sam tek otkrio kad sam počeo da treniram. U suštini mi ne možemo da znamo neke stvari, da li smo dobri, da li imamo predispoziciju dok nešto ne probamo, dok ne testiramo na sebi. Kao što sam ja saznao da imam genetiku, a ne genetiku za leđa, okej, neko će reći da su mi leđa okej, da su mi dobra. Ali su meni generalno od celog života leđa bila loša. Za rukama i grudima. Loša, recimo zadnja loža mi je uvek bila loša i uvek će biti. Kvadriceps mi je bolji. Znaš, on kaže da neke stvari ne možemo da znamo dok ne probamo. Ovo što si rekao za sistem treniranja, da se minimizovao nastanak povrede, naravno, mislim, to je poenta. Meni je poenta da ja treniram do kraja svog života. Zato što ja to volim, ne sad zbog neke mišićne mase, okej, to je nusprodukt, ali i dopada mi se, volim što znam tako. Ali poenta je da mogu da treniram što duže i da ne budem povređen. Što imamo toga da ja sam iznatorio neku kilažu ovde, povredim sebe, em što moram da idem na operacije, da zavisim od lekara, em oporavak, sve to. Zašto jednostavno ne bih radio stvari pravilno? Ako postavim pravilno stvari, rezultati će biti pravilni. Poenta je da razmišljamo o svemu što radimo. Dakle, sve što radimo u životu, poenta je da koristimo mozak i da razmislimo o tome. Ne da radimo neke stvari zato što je neko rekao ili zato što većina radi. Poenta je da razmišljamo o stvarima. Dakle, svaka od vežbi, svega što ja radim je više desetina, stotina puta razmišljena. To jest, razmišljao sam direktno o tome. Primjer, ovo je otkaz. Znači, nakon ovog nema šta, ne bi imao smisla, ne pokušavam, ali opet, kod bicepsa poenta ima odraditi negativ, to je samo kada se držiš ti dole. Ranije sam znao lupno da uzmem 35 kila i samo da držim dole po recimo 30 sekundi koliko mogu, pumpa je neverovatna. Recimo, meni je leva jača. I meni je bila, bre. Mislim da je onako jako edukativan klip, da mogu svašta da čuju, u stvari da vide različite pristupe, da možda sebe pronađu u onome kako da prilagode sopstveni trening. Hvala ti puno što si, brate, snimao s nama u teretani, a verujem da ćemo snimati još i pričati o nekim specifičnim temama. Možete vi da pišete ono šta vas zanima, pa da prođemo kroz kao Q&A neki nešto ono. Čisto dobiti informacije koje bi vas zanimale. Nadam se da se svidjela emisija, meni je bilo zadovoljstvo da snimam, tako da hvala još jednom, brate. Hvala ti na pozivu. Vidimo se u sljedećem klipu, čao.